Hvala na dolasku. Evo, pravaši imaju tradiciju 100 godina staru i više. Bili su na braniku domovine u Austro-Ugarskoj, staroj Jugoslaviji, ovoj novoj Srboslaviji i imaju sve predispozicije, preduvjete da naprave remont u ovoj državi. Imaju kadrove za sva područja, od arheologije, zoologije, vojnike, poduznike i tako dalje. O programu neću pričati, mi smo program. Svaki pojedinac ovdje je program i tu su ratnici i poduzetnici. Šta bi drugo rekao, evo, mi smo spremni.